moram oči da rešimo. Moram rešimo oči da ne znam kako reši oči. Ili kje u biti, da li je naočar? Ne znam, pa si se tako kje. E, mama, izvini, jedno što što naočar. Lik se izuo u sred kafića. Alo, Ruse, alo, alo. Jel to u Rusiji radiš isto? Se izuješ u kafiću i digneš noge tako? Ne radim. Samo u Srbiji, a? A jesu svoj? Malo je vruće danas. Vruće ne pa... Dobro, alo, alo. Malo sam se napio. Skini majicu, mislim da... Šta? Pobio sam 4 vina. Lažeš, bre, lažeš. Šta lažem? Lažeš. Jedno crveno, jedno belo i ono tvoje crveno i ono tvoje belo. Vino. Ko je belo? Vučeš, a? Šta vučem? Vučeš, a? Šta vučem? Grado smo, nije baš pristojno. Ovo je moj grad. Tvoj grad? Si verifikuo na YouTube, Instagram? Ne, on je okej. Okay. Koliko ste morali da popušite penica? Za verifikaciju? Koliko? Ajde, daj broj. Verifikaciju sam... Ono... Ja ću govorim brojeve, ti reci da ili ne. Ajde. 3. 5. Više. 6. 8. I... Jedan mikro je bio. Mikro je bio. Branko si popušio isto? Jedan od 10 je mikro penis. 8 mikro. Tako to je statistika nekako. I? Ja bi sebi sad popušio. Sebi popušio, kurac. Ovo je pauza samo da čestim Svetog Luku, svako Luki koji gleda ovo ili ako neko slavi slavu, a gleda ovaj vlog, srećan Sveti Luka. E, sad možemo da nastavimo na vlog, vidimo se. E da, i meni srećan Sveti Luka. Ćao! Sve! Samo pa se ne... Pa se ne pada! Brate, čekaj. Uuu, teško, teško. Uuu, ja nisam ni promućko. Brate, jo! Ne moš za kosu da ti... Aha, okej, okay, juu, bro. Belo, šta imaš da kažeš? Izvini, mama. Ja imam ozbiljan problem. Ljudi, jako sam se zabavio sad, a sad idemo da vozimo kola malo. A zašto, pitate? Ne znam, ni ja. Idemo. Taksi, izvolite, gde idete? Jel ste vi zvali taksi? Znate gde je put za Jakovo? Kako? Za Jakovo, za Jakovo. U dupe ti ga spankovo, vidimo se. Izvini, jel znate gde je za Jakovo? Snimaj debilo, sigurno. Opet mi ga spakovao. Vini. Dobro. Ovo gleda iz kola, ja bote, ne možda veroš, ne možda veroš. Policija treba me zustaviti, to je bilo još možda i najbolje. E, tata. E, da ideš na plac, stigla ovaj internet da vidiš, ali to je sve u redu. A malo sam zauzet sad. Šta si? Zauzet, ali dokad mogu da odem oko za sat vremena? Ne star, ne moraš ni vidjeti. Važi, tata. Hvala na pozivu, vidimo se. Kako ti osjećaj ovako sad? Osjećam se, cijelo lič sve peče. Samo se nadam da neće da otpadne na kraju. Sad levo za kandurima. Levo, levo za njima. Aj, ako imaš mood. Nemo to raditi, nemo. Četiri uključili. Izvini, jesi ti zvao taksi, ne? Ne, ne. Aha, dobro. A da... Ja sam glup, brate, ne čujem ništa na ovu uvek, ušlo mi uvo. Se mogu da nadrkam frizuri ovako, ne se mogu ovako sad. Ovo sam se nadrugirao. Nadam se da sam svidao vlog, lajkujte, podelite s bližnjima, subscribeujte se, molim vas, subscribeujte. I vidimo se sljedeći nedelju na ovom vlogu.